prose vojvođanske zime na salašu prijatelja moj. Malo društvo se skupilo iz grada, sve mladići iz dugih školskih dana, a na vratima doma uz plamen petrovenke se smiješilo lice na nas. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja moj, dok su ruke još promrzle od puta, dugo stresale tako ljeska puta. Ti si prišla i od srca mi pružila čašu crnog vina, Kristina, Kristina. Laj, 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 laj. Na salašu prijatelja moj, dok su ruke još promrzle od puta, dugo stresale pakuljevska puta. Ti si prišla i od srca mi pružila čašu crnog vina, Kristina, Kristina. Sjajna pesma, antologijska pesma i
Prava pesma za sam početak našeg večerašnjeg druženja. Dakle, dobra vam noć, prijatelji, i odličan uvod Impuls benda iz Čačka. Momci, dobro večer, dobro mi došli. I večeras su ovdje sa nama i tekako dobro raspoloženi i voljni da se druže sa vama, poštovani prijatelji i poštovana publiko. Dakle, svake srede od 20 časova i 30 minuta mi se družimo sa vama u okviru vaše omiljene emisije koja, evo, pune dve godine se emituje u okviru naše televizije za sve vas i potpuno sam siguran na obostrano zadovoljstvo. A kažem, potpuno sam siguran, to govori i rejting, govore i vaše pozivi i vaša naklonost nama. Mi ćemo i dalje tu biti za vas u narednom periodu sa sjajnim pevačima kao što su moji gosti večeras. Ali pre nego što predstavim moje goste večeras, naravno, zahvalit ću se i pozdraviti ljude koji brinu o mom izgledu i moje saradnike. Dakle, tu je butik A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida, zatim butik Kaliopi, pa frizijski studio Ambo Arts, pa frizijski studio Jovana, pa kozmetički salon Ema. Dakle, puno saradnika, sjajnih saradnika i svima njima hvala na ukazanom poverenju. To su moji prijatelji, družimo se eto već duži period. A ono što je bitno jeste da vaše dobro raspoloženje podignemo na još veći nivo uz dobru i kvalitetnu muziku i meni je posebno zadovoljstvo što sam dobio bezbroj SMS poruka i poruka na našoj zvaničnoj Facebook stranici kada su u pitanju ova dva pevača. Kao kakva dobra kombinacija, ona i on, pa oni će napraviti dar mar. Hoće definitivno dva sjajna pevača, odlična vokala, prijatelji naše televizije. I imamo dosta toga da kažemo, imamo dosta toga i da otpevamo, a imamo i ekskluzive kada su u pitanju njihove karijere. E, dobro, da ja ne dužim više. O, dobro, ovdje je baš veselo i dobro su raspoloženi. Pa, ovaj put ću napraviti presedan, pa ćemo prvo da predstavimo gosta. A neću puno da pričam o njima, zaista rekoh ja, veliki prijatelji naše televizije, uvijek se rado odazovu mom pozivu i zaista sa velikim zadovoljstvom pevaju za sve vas koji nas gledate i pratite širom sveta. Pa dakle, Dragi Domić, hajmo jedan aplauz za Dragog. Dragi, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje vas našao. Osmih sa lica, ne skidaš. Još bolje vas razveselio. Ja sam potpuno siguran da će tako biti. Dobili ste informacije u Šminkenici da je već puno poruka pristiglo, pogotovo kada su i vaši fanovi i naši fanovi saznali da ste vas dvoje zajedno u emisiji. Ovo je jedna odlična kombinacija i prosto jedan sastav dva sjajna vokala, muškog i ženskog, naravno. Pa, koleginica koju ćeš sljedeću da najaviš, inače koleginica sa kojom i jako, jako često nastupam i sa kojom mi je veliko, veliko zadovoljstvo i uživanje sarađivati. Tako je. Prelepa i sjajna, ali evo za koji trenutak ću i nju predstaviti. Dragi, ono što je vrlo, vrlo sveže, aktuelno, o čemu se mnogo priča, Dragi Domić u novom svetlu. Pa zar ne vidite? Od stylinga do pesme i spota. Da, moj prvi spot posle 5 godina koliko sam u Gram produkciji ili koliko sam u nekom javnom životu. Ja sam napokon, posle ne znam koliko vremena, se smilovao da snimim spot, ali ja moram da kažem da je to nešto najlepše za ovih 5 godina što sam uradio, je spot za moju novu pesmu, koji je u stvari, što bi rekli sada ovo moderan izraz, artwork. Dobro. Zaista, zaista jedno veliko, veliko umetničko delo Gorana Šljivića, tako da imat ćemo priliku kasnije i da vidimo spot i moju novu pesmu u totalno novom fazonu. Dragi Domić, novo. Kakvog niste očekivali možda? Kakvog niste, svi su, pogotovo kolege. Domiću! Pričat ćemo o toj pesmi i tom spotu tokom emisije. Nešto kasnije, naravno, naši gledalci će imati ekskluzivno i tu mogućnost da poslušaju i pogledaju taj spot. Ti možeš da se smestiš. Mikrofon kod mene. Da sedem, jel? Da, da, slobodno. Hajmo još jedan aplauz za našeg gosta Dragog. A ona je tu. Može, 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 slobodno, slobodno. Nemojte da štedite dlanove. A kroz ovaj aplauz najavit ću i nju. Prelepa, ja moram da budem subjektivan, ja je prosto obožavam. Biljana Sečivanović, hajmo i za Bilju. To, Biljo! Dobro mi došla. Bolje te našla. Kakva atmosfera ovdje, sjajna. Ovdje je vrlo lepo počelo, da ti kažem. A tek smo počeli, što bi rekao Miroslav Ilić. Naravno. Dragi, ja smo već onako
raspoloženi tamo u backstage-u krenuli, pa nadam se da će biti i u toku cele večeri. Ja se nadam, a verujem da će biti tako kada su tako dva sjajna vokala. Evo, Dragi kaže da vrlo često sarađujete. Samo ja nešto moram da radim. Evo mikrofon mislim... za vas ovde. Dobro. Da vrlo često sarađujete kada imate često, priliku da, i družite. Na moju sreću i zadovoljstvo. Da. Sa takvim vokalom je izuzetno zadovoljstvo raditi i sarađivati. Jer onda uživaš i radiš. Tako je. Biljo, zaista puno posla za tebe u poslednje vreme, ali nekako mi iščupa smo jednu sredu da ti dođeš kod nas. Jedva. Ja stvarno tebi se izvinjavam evo javno, ako pred gledaocima, ali prosto je bilo neverovatno uskladiti moje privatne obaveze, poslovne obaveze i ovo je, da kažem, jedan vid poslovne obaveze, ali prioriteti moraju da postoje uvek. Tako da, nažalost, evo, ali... Ali za dobre goste nikad nije kasno. Veruj mi. Izvoli, Biljo, da se pridružimo našem prijatelju i kolegi. Može još jedan aplauz i za Bilju, bravo. Aplauz i za sve vas koji nas gledate svake srede od 20:30 uživo. Poštovani prijatelji, od ovog trenutka broj je otvoren za vaše pozive, pitanja i muzičke želje. Dakle, Ispuni mi želju, emisija u okviru naše televizije. Ako vam se dopadne večerašnja emisija, ja vam od srca preporučujem 3 reprizna termina. Već sutra prvi reprizni termin od 14:00, a naredna 2 u nedelju i ponedeljak od 13:00. A ako želite sa nama da se družite i putem naše zvanične Facebook stranice, jedan like na stranici Ispuni mi želju i tamo dobijete potpuno tačne istrpne informacije kada je u pitanju vaša omiljena emisija. Još jednom da naglasim, dakle, Impuls Band večeras ovde sa nama u studiju, oni su iz Čačka i pratit će moje goste večeras. Bravo, momci! Evo, već imamo nekog na telefonskoj liniji, boga mi nismo dugo čekali, a i nisam sumnjao ja u vas. Halo, dobroveče, prvo uključenje za večeras. Halo, dobroveče. Dobroveče, vi ste i odakle se javljate? Jovana iz Inđije. O, Jovana, dobroveče, Jovana, kako je u Inđiji, kako si ti? Dobroveče, pa ja sam sad stigla, nadam se da je dobro u Inđiji. Ja sam dobro, kako ste vi? Evo mi, raspoloženo, tek smo započeli večerašnje druženje, a prštimo svi od pozitivne energije. E, dobro. Ja sam želela da pozdravim tvoje goste i tebe, naravno. Hvala. I da naručim pesmu od Ane Bekute, Rano moja. Naravno da da. Naravno, Jovana, da da. Hvala ti puno. Pozdrav za tebe i pozdrav za sve koji nas prate u Inđiji. Dobro, lepo smo se mi smestili. Biljo, hajde, evo, komentarisali smo malo... Vidim, vama je baš super da komentarisali smo pa malo... Pa ne, dogovaramo se. Devojka je tražila pesmu, tako? Naravno. Dogovaramo se da napravimo kasnije neki miks od svih tih želja koji slušalci traže. Makar po jedna strofa i refren. Tako ne. Da ispoštujemo svakog... Što više muzičkih želja da ispunimo. Prosto i vreme ne dozvoljava da možda ispunimo sve muzičke želje, ali zaista ćemo se svi potruditi da muzičke želje ispunimo naših dragih gledalaca. Malo čas sam pričao sa našim zajedničkim prijateljem. Dakle, novi styling, nova pesma. Hajde da čujem tvoj komentar, da? Ja sam rekla, odlično, dragi. Pa sam mu onda prokomentarisao, pa možda se zaljubim u tebe. A on je prokomentarisao, pa nešto drugo. Pa ti si se odavno zaljubila, samo ne smiješ da priznaš. Pa boga mi je zaista lep pomak, ali rekoh ja malo čas, možda ponajmanje su očekivali to tvoji fanovi i tebe ljudi generalno vezuju za pravu narodnu pesmu, što je lepo. Ali ne znaju. Ali ne znaju. Uglavnom ne znaju u stvari koje ja sve žanrove muzike pevam. Evo, ja nikada nisam imao običaj to da pričam, možda sam zato i pogrešio, pa ljudi misle vezuju me samo za neku tešku narodnu muziku. Ja toliko vrsta muzike pevam da sam možda i preterano bio skroman što sam toliko ćutao o tome. Ali sada evo neka ljudi vide, sad imaju priliku da vide i drugog dragog Domića koji u stvari zna mnogo, mnogo više nego što o muzici, nego što sam predstavio u javnosti. Tako da ja pevam i jazz muziku, i rock, i blues, i inostranu muziku, house muziku. Ja to ništa nisam govorio. Ali evo sada ova pesma je izuzetna prilika da to ljudima kaže. Tako je. Ali i kroz ovu emisiju ćemo malo prikazati druge muzičke žanrove kada si ti u pitanju. Slažeš se? Naravno, naravno. Bravo. Samo da proverimo sa kolegama da li imamo još nekog na vezi, pa onda započinjemo druženje kada je u pitanju uživo svirka i uživo pevanje. Halo, dobroveče. Dobroveče, frizer Mišel iz Zemuna. Dobroveče, gospodine Mišel, izvolite. Pozdravljam najlepše goste, Bilju i Domića, to je prava stvar za vašoj televiziji. Hvala lepo, hvala. Pozdravljam Štipaljku Bilju, pozdravljam Brankicu Štipaljku. Domića posebno, to su divni ljudi, divni pevači.
koji sve znadu. Tako je. Pozdravljam orkestar, pozdravljam Hvala. Sve u režiju, Brankicu, Snešku, tebe Mirko posebno. Hvala najlepše. Izvolite muzička želja za vas. Čekaj, Zemunce da pozdravim. Dobro. Čuješ? Dobro. Hoću da mi otpeva, Domić, ja volim devojku iz grada od Miroslava. Naravno. Može. Odlična ideja. Da, dobro. Ili zavoliti. Dobro, kako. Da mi Domić otpeva. Mirko. Evo, Domić rekao može i kako dogovoreno. Mirko. Može. Može. Hvala vama na javljanju. Dakle, bit će i ta pesma. Pozdrav za vas. Ono što ću da zamolim sve vas koji se budete javljali tokom emisije, molim vas, ako možete da nas razumete, da prosto vaša telefonska uključenja budu što kraća. Naravno, imate mogućnost da pitate nešto vaše pevače, vaše ljubimce i prosto da poželite muzičku želju. Možete i nekog da pozdravite. Zašto to kažem? Iz razloga da bi što više vas imali mogućnost da se večeras druži sa nama. Znam da vas je zaista večeras mnogo. Hajde da ne dužimo više. Hoćemo... Šta kažu kolege? Imamo još nekog? Da li imamo još nekog na vezi? Halo. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Violeta je ovdje iz Kruševca. Veliki pozdrav za sve vas. Hvala lepo. Nema na čemu. Veliki pozdrav za Bilju, veliki pozdrav za Dragija Domića. Hvala također. Hvala. Volela bih da mi Bilja otpeva pesmu Zorice Brunslik, E kad bi me majka ponovo rodila. I da napravi presedan pa da otpeva i ono Dane Bekute, Sve sam stekla sama. Jel može? Može, sad ćemo gledati po strofu. Ja znam da ona to može i da ona to odlično peva. I večeras izgleda bolje nego ikad. Wow, evo jedan aplauz za ove komplimente. Ja, to je istina, prava istina. A Domić može da otpeva opet za mene Ništa mi od ruke ne ide, Šeki Turković. Može. Može. Recite vi meni da li vam se dopada ova emisija, da li nas pratite redovno? Pa da, prošlo, svake srede. Svake srede, svakog četvrtka, svake nedelje i ponedeljka. Bravo, pa hvala vama od srca što nas gledate i u repriznim terminima. Ljubi vas vaš Mirko, gledajte nas i dalje, uživajte u ovoj emisiji. Mašem ja vama i ćao. I mi vama mašemo i šaljemo vam poljubac. Što volim kad ste tako dobro raspoloženi i kad se raspričate. Nije nego sam je, zgazio sam je cipelu. Tako da onda... Da se zna ko je gazda u kući. Tako je, pa normalno. To vežbate za matičara, jel? Ne, vežbamo za moj novi spot. A za spot? U kom će biti gaženje? Moj prvi spot. I za Biljin, da, da, da. Sad će i Biljin prvi spot još malo. Pa kad sam ja snimio spot, onda može biti. A pričat ćemo o tome... To sam ja govorio nekim drugarima kada su... Joj, kako ću ja u vojsku, kako ću u vojsku? A ja njima kažem ovako. Kad sam ja bio u vojci... Ma, idi slobodno. Dakle, moći će svako. Sve vi mogu da... Bravo. Biljo, hoćemo li onda sa tvojim vokalom i tvojom pesmom da započnemo ovo druženje? Bilja Sečivanović i Impuls Band za vas. Thank you.
mesec dana nisam spavala. Ne tražite ga, ne poznajem ga. Otkud vam ta ideja da sam plakala? Spustite, prekinite, možda me sada pozove. Ne tražite mesec u zoru, jer i tu ne spada. Ne tražite njega kraj mene, ni sad i nikada. Ne tražite kišu gde duri, jer i tu ne pada. Ne tražite njega kraj mene, ni sad i nikada. Bravo, Biljo, bravo, momci. Sjajno, sjajno. Lepo smo mi započeli ovo naše večerašnje druženje. Biljana Sečivanović i Dragi Domić večeras pevaju za vas. Toga iskoristite priliku, pozovite nas. Halo, dobro večer. Dobro večer, u programu ste. Dobro večer želim. Dobro večer, poštovanje, vi ste i odakle nam se javljate? Ja zovem iz Novog Kneževca, to je na tromeđi Srbija, Mađarska i Rumunija. Bravo, hvala vam. Zovem se Ištvan Šili. Dobro nam došli, izvolite, slušamo vas. Evo, ja sam redovan vaš gledalac i hteo bih da pozdravim vaše goste u studiju, orkestar, bas. A ako može, jedna pesma od gospodina Dragog, jedna starija pesma od Tome Zdravkovića. Recite. Ispod palme na obali mora. Može. Naravno da da. Može. Puno vam hvala i pozdrav za sve vas u studiju. Hvala vama najlepše što ste se javili. Ostanite dalje uz program naše televizije. Dakle, pevamo za vas, ispunjavamo želje i broj telefona je tu. Pozovite nas. Mi vas čekamo. A ko sada peva? Dragi. Ajde Domić, pa ću. Može, naravno. Evo, ona to odlučuje ko peva. Ja odlučujem. Dragi, izvoli. Znao kako si, ko li mi te dira, ko pod prozor dolazi da ti zasvira. Jesu li dunje prozvale, jer je od sebe kopija, da je srcu da te vidi pa da saigra. Jesu li dunje procvale, jer još se da kopija, da je srcu da te vidi, pa da saigra. Kad bi barem svratila usan da te poljubim, ne bi zora pristala da te probudim. Jesu li dunje procvale, jer još sedna kopija, da je srcu da te vidi pa da zaigra. Kako će tuga prestati, ako me pesma ostavi, kako će srce podneti, da zaboravi, da zaboravi.
dragi i bravo momci. Mi nastavljamo dalje. Zaista lepe pesme pevamo za vas i verujem da uživate uz program naše televizije. Verujem da uživate pre svega uz naše društvo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Vaše ime i odakle se javljate? Martin iz Beograda. Izvolite, slušamo vas. Veliki pozdrav za vas, vaše goste, orkestar. Pa eto, jednu pesmicu ako mogu da poručim. Može, naravno. Pa, da li bi moglo od Biljane Sečivanović Talija, na primjer? Jedino kada bude bio playback. Pa dobro, ajde nešto onda uživo, ako može, bilo šta po tvojoj želji. Može. Naravno, da. Veliki pozdrav za tebe, Bilje. Ćao. To je bio pozdrav za Bilju, a mi pozdravljamo sve vas koji ste večeras uz program naše televizije, sve vas koji nas pratite i gledate širom sveta, iskoristite priliku, pozovite nas, ispunjamo i dalje vaše muzičke želje. Biljo, nastavljamo sa dobrom muzikom? Naravno. Izvolite. Naravno. Koliko je u moru vode, ti mi trebaš, rode, koliko je u moru vode.
rode, koliko je u moru vode, ti mi trebaš rode, koliko je u moru vode, ti mi trebaš rode. Bravo, uživali smo, zaista smo uživali, a posebno mi je drago što se večeras pevaju pesme koje se ne pevaju toliko često u televizijskim emisijama. Ja mislim da generalno mi svi pevači imamo taj problem. Ja sam počela u posljednje vreme, stalno nešto tražim, listam da nisam pevala, da nisam negde, ne znam. Gledam da pevam pesme koje već nisam pevala po emisijama i koje već nisu toliko potrošene, mislim da me ne shvate ljudi pogrešno. Tako je, slažem ali se. Prosto... Stalno kako koji kanal okrenete gde ima neko uživo pevanje, sve su iste pesme, sve u krug, sve isto krug, jeste i onda je to više, i nama više nema smisla, prosto narod se zasiti, mi se zasitimo i tražimo te neke svežije da malo nama bude zanimljive, da bude i publici zanimljivo, tako naravno. Je, tako to su dragi, sve dobre pesme. Dragi, slažeš se sa Biljom? Pa da, zamislite da svaki dan jedete ćevape, oni bi vam dosadili. Tako je, onda tako pređete da... na pljeskavicu. Pa... tako da... Ja isto imam taj problem. Evo sada slušam Biljanu i uvek pred emisiju šta ću da pevam? Ova sam pevao. Evo, ali sad sam dobio odličnu ideju od tvojih, to jest naših slušalaca. Evo recimo nikad nisam javno na nekom u nekoj televizijskoj emisiji otpeo pesmu recimo Ispod palme ili Devojka iz grada. To ćemo sad. Evo, tako da ćemo, evo to sad ćemo recimo. Sad. Evo, to je, nismo morali ni da smišljamo pesme, već imamo publika. Naša publika i tekako ima istančan ukus i znaju šta će da požele, ali jedno telefonsko uključenje jer naša publika ima prioritet i mi postojimo samo zbog vas, a onda će Dragi da peva. Halo, dobroveče. Halo, dobro veče. Dobro veče, vi ste odakle se javljate? Vida Ković Dejan ovde, vaš srednji gledalac, slušalac iz Beograda zovem. Pozdrav sve u studiju za hvala. dobar orkestar. Znači, uštelovani su kao singeri sa prate jedan drugog. Bravo za Impuls Band. Gosti su vam izvanredni, znači hvala. Bilja i Dragi, to je već tandem. Svaka čast, želim puno uspeha. Hvala. I ako može Dragi da otpeva, šta mu je... ono, da kažem, pristupačnije, lakše. Tri sam ruži jutro subrao ili Miljacku, po njegovom izboru. Biće od te dve jedna, sigurno. Naravno, može. Puno pozdrava. Puno pozdrava, Deki, za tebe. Hvala ti što nas gledaš i što si sa nama svake srede. Dragi, izvolite. Ja sam rođen u cveću livada, čuvak stado pokraj reke Gruže, al zavole devojku iz grada sa usnama ko pupoljak ruže. E, ruke, a prsti ko dirke, priča kuni najnežnije bajke. Zalud uzdah iz grudi pastirke, zalud suze moje stare majke. Zalud uzdah iz grudi pastirke, zalud suze moje stare majke Slavke. Za moju majku Slavke. Thank you.
ispod palme na obali mora. Rastaju se dvoje sa suzama, tek je zora počela da rudi. Ona plače, on je nežno ljubi. Ona plače, on je nežno ljubi. Za njih dvoje više sreće nema. Od sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena. Ona plače, on je nežno ljubi. Za njih dvoje više sreće nema. Od sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena. Da ostane samo uspomena. Da ostane samo uspomena. Karizmatični voditelj. Ja sve ove dane čekam da mi svane, da vidim tvoj dragi lik. Ja sve ove dane tješim ja rane, a bolan više sam od njih. Jednom si rekla, nisi porekla, da sam za tebe jedini. Mene si zvala, a srce dala, drugome da me isprosi. Ko bi rekao čuda da se dese, pa mi na cijel posto me odnese. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa mi na cijel posto me odnese. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Bravo, bravo, bravo. Za... Bravo, sjajno veče, pregrš dobre i kvalitetne muzike samo zbog vas i samo zarad vašeg dobrog raspoloženja. Halo, dobro veče. Dobro večer. Dobro večer, poštovani ste, da vas pohvalim, izuzetni ste. O, hvala vam od srca. Ja, orkestar dobar, izvođači savršeni. Da vas pitam, je može gostom dragi da mi otpeva jednu lepu pesmicu staru? Recite. Od Tome Đorđevića Medoševca, ako zna, obriši mi vetre suze. Ako ne zna, onda neko od nekog, isto doba šumac, to što su nekada bili stvarno majstori, vele majstori. Hoću. Nešto u tom stilu, razumete? U tom stilu, znam tačno šta ću za vas zapravo. Baša, hvala najljepše. Samo mi recite odakle se javljate. Iz Bariča kod Obrenovca. Bravo, hvala vama na javljanju, uskoro će biti nešto specijalno i lepo za vas. Bitno je samo da ste dobro raspoloženi, da ste uz program naše televizije, da uživate neko dobro pićence i društvo. I veče je onako prelepo, mi smo dobro raspoloženi, jel tako Biljo? Evo sad mi je Bilja pevala dok si uvek. I ti pevao za našu publiku i kaže da ne mogu tebi doći. Ja kažem Biljo, ja tebi uvek mogu doći. Ali, a to dok si pevao, mislim, nemoj se ljutiš. Samo to si pevao mi tu koreografiju. Mi imali smo, to smo uvežbali. Da, da. Vidiš što nas je pogledao. Vi ste tandem. Sjajno, drago mi je. Strašni ste. Drago mi je da ste tako dobro raspoloženi, podjednako kao i naša publika večeras. Hajde da sačekamo još jedno telefonsko uključenje pa nastavimo sa dobrom muzikom. Halo, dobro veče. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Vaše ime i odakle se javljate, u programu ste? Ovde Caca, zovem iz Raške, tačnije sa Kopalnika. O, Caco!
Ja ću samo da zamolim kolege iz režije da nam malo pojačaju ovde zvuk, pošto slabije čujemo telefonska uključenja. E, tako. Caco, draga Caco. Pa da li je Caco u Raškoj ili je negde preko granice? Ja sam sad trenutno na Kopaoniku, a bit ću za par dana i preko granice, pa da iskoristim, evo sad kad sam ovde da te zovem. Bravo. Da pozdravim tebe prvo. Hvala od srca. Da ti ljubim puno, puno, puno. Da pozdravim celokupnu ekipu, sve gledaoce, širom Srbije i hoću jednu pesmu ako može dragi Domić za mene da speva. Izvoli Cacu, slušamo, koja je muzička želja u pitanju? Pa ako bi mogo dragi, ja to znam da on to peva perfektno, kraj tana naša drvana. Kakav izbor. Evo vidjet ćemo ako bend bude ovaj... Band? Mogao, ja ću da to opevam. Hajmo neku za svaki slučaj, kraj ta nana, šadrana, može, može. Gde iskide voda živa, svakog dana šetala se. Svakog dana šetala se sultanova kćer jedina. Bravo. Bravo. Caco, da li si tu sa nama? To je neverovatno, neverovatno. Caco, znači gledamo se večeras i na Kopaoniku, je li tako? Naravno, dođi, ja te čekam. Sviđa ti se emisija, sviđaju ti se pesme koje pevamo večeras? Kako da ne, jedan veliki pozdrav za sve vas u studiju, orkestar i Dragija i sve vas komplet, svi ste divni, predivni, znači. I za Bilju jedan pozdrav, je li tako? Molim? I za Bilju jedan pozdrav. Pa za Bilju Poljupci, šta ti je? A za Bilju Poljupci. Caco, pošto je Dragi otpevao za tebe jednu lepu pesmu, sada ja moram da ih iznenadim, a da ti otpevaš ono što vole moje kolege ovde u našoj televiziji, što volim ja, kako ti pevaš, jel može? Za sve one naše, jel da? Možemo mali delić te pesme? Joj, sad si me naša, ajde, hoću da ispunim zbog tebe, ajde. Hajde. I zbog tvojih gledalaca, naravno. Naravno. Ja novorim, ja novorim. Što se dogodilo? Šta bi? Evo, kolege iz režije neka provere šta se dogodilo, ali veliki aplauz za našu Cacu. Mirko, ti ovu gospođu moraš da pozoveš u emisiju. Sa velikim zadovoljstvom. Evo, mi smo sad imali minut uživanja. Žao nam je samo zašto se ova veza prekinula. Verovatno je nešto do telefona, ali ovu gospođu obavezno da zoveš u emisiju. Bilje, da čujem tvoj komentar. To sam prvo upravo komentarisala, ja kažem ovo gospođo opasno beva. Sjajno, sjajno, pozdrav. Znaš koliko možemo preko telefona da čujemo tako, eto nas uval, to je to, to su pesme koje ne može baš tako lako da se otpeve. Jeste. Pogotovo ne tako. Pozdrav za našu dragu Cacu, a sada će Bilja da otpeva splet pesama muzičkih želja koje su pristigle do sada, tako? E, onda nakon tog spleta pesama ćemo napraviti jedan kratki blok EPP, jednu kratku pauzu i ubrzo se vraćamo u studio. Biljo, momci, izvolite.
kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako. Dajem, kad nemam ja prosim, sve sam stekla sama, na to se ponosim, samo ne znam kako. Podelila, ponovo bi tebe podražila i sa tobom sreću podelila.